Svima što ste došli. Ja dugujem dva objašnjenja. Prvo je zašto predajem ja o identitetu, a drugo, ja generalno, krenut ću od tog drugog, ja generalno ne volim prezentacije gde ima jako mnogo teksta, ali ovo je bila tema gde sam morao da ubacim dosta materijala da bismo shvatili sam koncept identiteta. Tako da potrudio sam se da to svedem na minimum, pa bit će možda malo teže ispratiti jer ima neke stadijume kroz koje prolazi svaki identitet, tako da to je moje objašnjenje. A prvo objašnjenje je zato što ja sam sebi obećao tokom moje karijere kao psiholog i kao budući psihoterapeut da želim da predajem isključivo o temama koje sam ja lično doživeo na svojoj koži. I ovo je tema koju sam ja doživeo na svojoj koži u smislu da sam ja imao određenu krizu identiteta sa 20 godina i znam tačno šta se dešava kada se sve izgubi u jednom momentu, sve ono što smo mi gradili, što smo verovali da mi jesmo. Tako da, zbog toga je meni ova tema jako bliska i zbog toga ja želim da prenesem moja znanja i kao budući psiholog i kao osoba koja je lično prošla kroz taj proces, šta znači odgovor na pitanje ko si ti. Ja sam želeo da krenemo od toga da ja vas pitam ko sam ja, a onda na kraju čitavog serijala ćemo mi da ponovo dobijemo odgovor na to ko sam, jer mislim da će se dosta razlikovati odgovori sada koje bude neko dao i na kraju kada neko bude dao. Tako da vi možete to ili zapisati, možete to usmeno sami preći, a ja bih hteo kada bi se neko meni predstavio, kada bi neko rekao ko je on. Niko. Neće niko, dobro. Nema veze. Veliko priznanje. Krećemo od tri velika priznanja. Prvo priznanje jeste svesnost. Mi se pitamo ko smo mi, zato što mi ne znamo ko smo. Sad ću napraviti paralelu sa životinjama. Naprimer, i od tokom ovog predavanja ići ćemo dosta u ekstreme kako bi poentirali na određenu temu. Dakle, pitamo se ko smo jer ne znamo ko smo. Šta to znači? Moj pas Lucy, ona se nijednog momenta tokom svog postojanja nije zapitala ko je. Ona prosto bivstvuje, ona se ponaša na svoj karakterističan način, ima svoj temperament, svoj način reagovanja, zna gde su i granice i ja to cenim i poštujem. Ali ona nema kapacitet da se preispituje i da se menja. Ali mi ljudi imamo. Mi imamo kognitivne kapacitete i te kapacitete koristimo tako što iznova i iznova sebe ispitujemo i proveravamo da li smo mi to što mislimo da jesmo. Dakle, trebamo biti svesni da mi ne znamo i nikada nećemo sa sigurnošću moći da tvrdimo da smo mi to što mi mislimo da jesmo. I ako budemo to tvrdili, to ja se vremenom menja, a to ćemo i vidjeti kako se menja. Druga stvar je fleksibilnost. Fleksibilnost, kroz moj lični primer, ja sam se kruto držao jednog identiteta koji sam ja sebi zacrtao, da sam ja sportista, karatista, uspešan, željan aplauza, željan velike pažnje, željan svega. Međutim, u jednom momentu je to sve isparilo i sruši se taj identitet. I onda se postavlja pitanje, pa dobro, ko sam ja zapravo? Tako da, fleksibilnost u smislu da budemo voljni da ukoliko se ispostavi tokom života da smo nešto promenili kod nas, u našem identitetu, da to updateujemo i da obavestimo sebe kao, ok, sad ja više nisam takva osoba, sad sam malo drugačiji, sad popravljam ovu stvar, sada više ne reagujem na ovaj način. U tom smislu, veliko priznanje da trebamo biti fleksibilni sa našim identitetom i da, jer postoje negativne strane kada se kruto držimo, na primjer, osoba koja se kruto drži svog identiteta, ta osoba nije spremna ni na kakav kompromis, ne želi da... Kako će ta osoba uopšte ući u emotivnu vezu sa partnerom? Šta mislite? Lagano. Da. Ja mislim da će se i partneru ili partnerki baš svideti to što ta osoba nije voljna da promeni neke aspekte zarad boljeg zajedničkog funkcionisanja. I treća stvar je, to ume da zaboli. Kada promenimo našu unutrašnjost i kada mi krenemo da se iznutra menjamo, onda krene i naše okruženje da se menja. Drugim rečima, neki prijatelji će otpasti, neki ljudi koji neće moći da isprate takvu promenu će vremenom početi da se distanciraju od nas i nećemo više moći da nađemo zajednički jezik. Kroz teoriju Jane Levinger, jedna osoba, vaš prijatelj, i vi se nalazite na četvrtom nivou stadijuma razvoja identiteta. I u jednom momentu jedan prijatelj ode na sedmi nivo
I tu imamo tu samosvesnost, jako veliku introspektivnost, jako velika težnja ka ciljevima, ambicijama, a ovaj prijatelj je ostao na četvrtom nivou. I onda se postavlja pitanje kako će sad njih dvoje da komuniciraju kada više apsolutno nisu isti. Jedan se skroz promenio, a drugi je ostao na ovom nivou. Problem nastaje zato što ne mogu da prihvate da su različiti. Ovaj na četvrtom nivou nije okej s tim što je ovaj napredovo. A ovaj koji je na sedmom nivou nije okej s tim što njegov prijatelj neće da radi na sebi. To je, tu dolazi do problema kada se tiče bola, jer ume da zaboli kada se menja naša unutrašnjost, mi ćemo stvarno posledično promeniti i našu spoljašnost. Tokom studiranja, ja na početku studiranja nisam znao odgovore na pitanje šta je self, šta je identitet, šta je integritet. Mislio sam da su to jedne te iste stvari. I ja sam hteo s vama da podelim neke te definicije koje su jako kratke da bismo mogli da dobijemo utisak o tome šta je self, na primer. To je način na koji osoba doživljava sebe kao sebe. Šta to znači? To znači, ja plasiram sebe u svet, ali ja isto tako imam sposobnost da razmislim o tome šta sam ja plasirao. Da li se meni sviđa to što sam ja, da li se ja gadim toga što sam ja plasirao. I to je taj povratna sprega kognitivne sposobnosti da mi razmislimo o tome šta mi jesmo. Znači, ja plasiram sebe kao dobru osobu, to meni, na primjer, može da se svidi. Ali onda plasiram sebe u jednom momentu kao lošu osobu, onda krenem da urnišem sebe iznutra zato što sam se plasirao tako u spoljašnji svet. Dakle, self je način na koji osoba doživljava sebe kao sebe. To je jedan aspekt ega. Kad smo kod ega, sad ćemo da objasnimo samo ukratko ego. Ego je struktura koja pokušava da sve naše potrebe, želje i impulse zadovolji, ali da pazi o realnoj situaciji. Dakle, imamo potrebu, imamo seksualni jako veliki nagon. Krećemo od toga. S druge strane, super ego nam kaže imaš moralni standard, ne možeš to sada da tako na ulici zadovoljiš kako god ti poželiš. A onda ego uzme i razmisli, ok, imaš veliki nagon, ali imaš i moral i neće moći to tek tako. I onda ego upadne u konflikt i kaže kako sada na najlakši način da ja zadovoljim tvoju seksualnu tenziju i kako da ti nađem partnera, a da to ispunjava moralne i etičke standarde koje ti imaš. To je ego. On brine o realnosti i on pokušava da... I tokom, kako se ego razvija, tako se razvija i naš identitet. Zato su ego i identitet jako povezani. Prvi doživljaj selfa, kako mi prvi put doživimo sebe, to je kroz internalizovanje self objekata. Sve ću objasniti. Self objekat, ukratko rečeno, to je mama, tata, brat, sestra, bilo koja osoba koja nam je bitna u životu. Mama, tata, bilo ko kaže nam ti si vredan, ti si jako dobar, ti si jako pametan. Dete uzme i to integriše u sebe. I kaže ja sam dobar, ja sam lep, ja sam pametan. I to je, tad naš dolazi prvi doživljaj selfa. Dete kaže hvala, ja sam lep, ja sam dobar, ja sam pametan, tako su i mama i tata govorili. I kasnije to krene samo sebi da ponavlja. Ali onda problem nastaje kada roditelji šalju malo drugačije poruke. Malo neprijatnije poruke. Ti nisi vredan ako ne ispuniš to. Ti za mene, ja tebe neću voleti sve dok ti meni ne pokažeš to. Ti nećeš biti dobar sin za mene ukoliko mi ne pokažeš to i to. I onda dete to usvoji i krene kroz život sa doživljajem selfa. Ja sam vredan samo ako... Pa tri tačke. Sad vi znate koje su vaše uslovljavanja vašeg selfa i moje, na primjer, uslovljavanje je bilo ja sam vredan samo ako radim naporno, ja sam vredan samo ako sam uspešan. To su bila neka moja uslovljavanja koje sam ja internalizovao kroz sebe, ali onda se to osvesti pa se radi na tome i onda polako krene da labavi. Nadam se da je sad jasno šta je self. Što se tiče identiteta, najkraća moguća definicija jeste prepoznatljive odlike osobe. To je ono što čovek jeste, bez obzira na to da li je toga svestan ili nije. Sad neću ulaziti baš u identitet, nego ćemo na kraju objasniti identitet. A integritet, to su moralni standardi i sistemi vrednosti. Drugim rečima, integritet znači da li mi poštujemo naš identitet, da li mi sprovodimo u delo ili samo pričamo da smo pošteni, ili samo pričamo da smo pravedni, ili samo pričamo da se držimo nekog morala. Integritet je da li smo mi u skladu sa našim identitetom. To je integritet. Sad idemo dalje do ego teorije, koja je, vidjet ćete da se, ego teorija je teorija gde možemo videti kako se razvija čitav naš identitet kroz određene stadijume. Preći ćemo, znači, presocijalna faza, to, znači, to je beba. To je beba i ego je fokusiran da zadovolji potrebu. Beba plače, hoće i nema sile, mora da se nahrani, zadovoljena potreba. To je prva faza. Druga faza, dete u impulsivnoj fazi namerno provocira okolinu
kako bi neko reagovao na to dete. Ispituje granice, gleda dokle će mama reagovati, kada ga neće primećivati, kada će ga primetiti, koja taktika je najbolja da bi mama primetila bebu ili tata. U toj fazi dete ispituje puls roditelja. Samo zaštitna faza, tu je svest o postojanju pravila ponašanja, posledica, dete shvati da postoje određena pravila koje moraju da se poštuju, ali ne shvata zašto. E, sad dolazimo. Adolescencija. Konformistička faza. A sad ćemo zajedno pročitati da ne biste vi gledali vamo ja pričao. Dakle, to je poverenje u socijalnu grupu. Poštuju se pravila zato što ih je grupa usvojila. A onda dolazimo do fiksacije. Fiksacija znači da je neko ostao na tom stadijumu i da tokom celog života samo radi i pokušava da ostvari potrebe koje su u ovoj fazi bile nezadovoljene. Šta se tu dešava? Preokupiranost socijalnom reputacijom i statusom u grupi. Kako se to dešava? Mnogo je teži put, imamo dva puta, mnogo je teži put da mi odemo sa našim identitetom i da shvatimo šta mi želimo, kako želimo, koje su naše autentične želje. Autentične želje. A drugi put je da se držimo grupe, grupa ima ciljeve, vrednosti, mi znamo šta grupa hoće i mi idemo sa grupom. Mnogo lakši put. A šta se onda ovde dešava? Kada malo odrastemo, imamo 30-40 godina, mi želimo jako veliku moć. Želimo jako veliku reputaciju. Ali onda se postavi pitanje zašto mi to želimo. A onda dođemo do konformističke faze i shvatimo da mi kroz moć i kroz reputaciju pokušavamo da popunimo prazninu koju osjećamo unutar nas, jer nismo u ovoj fazi odlučili da krenemo dalje, da tražimo koje su naše želje, koji su naši ciljevi i koji su naše vrednosti. Nego smo odlučili sa grupom je lakše, ajde da se ja držim lepo grupe i na taj način ću ja razvijati moj identitet. U ovoj fazi, znači, ukoliko meni grupa kaže da sam ja dobar čovek, ja sam dobar čovek. Znači, čitav identitet je baziran na tome da ukoliko grupa kaže ti ovo ne smeš da radiš, da ja ovo ne smem da radim. Nema tu dalje. To je konformizam. I onda dolazimo do petog stadijuma ako osoba izabere da ode dalje. I vi sad pratite ove stadijume da vi možete otprilike u glavi proceniti na kom stadijumu se vi nalazite. Stadijum samosvesti, kapacitet za introspekciju. Introspekcija je sposobnost da, uslovno rečeno, uđemo unutar sebe, da preispitamo sebe, da preispitamo šta mi mislimo, zašto tako mislimo, da radimo na sebi kroz našu unutrašnjost. Usmerava se pažnja na razlike između sebe i drugih, kritičnije prema sebi, i ovde dolazimo do jako velikog problema. Tenzija između stvarnog, našeg ja, i očekivanog ja. Tu se dešava sledeća stvar. Osoba se odvojila od grupe, ali sad ne zna da li da ispuni ono što je ona ili ono što se od nje očekuje. Roditelji očekuju da postane to po zanimanju, to nešto, po arhitekta. A osoba očekuje da hoće da bude pisac. I onda sad tu dolazi jako velika tenzija, fiksacija, gde ne znamo da li da izaberemo i da studiramo 4 godine to što nećemo, ali očekuje se to od nas. I ova grupa će biti jako ponosna na nas ukoliko mi to završimo. Ili da izaberemo ovaj malo teži put gde ćemo možda biti sami, ali da ispunjavamo ono što mi stvarno želimo. Je vam jasno ovo? Ok. Stadijum samosvesti. Samosvesnosti. Osoba visoko vrednuje. E, ovde sad dolazimo do osobe koja je ozbiljna osoba. Odgovornost, postignuće, stremljenje ka visokim idealima i dugoročnim ciljevima. E, pazite sad ovu rečenicu. Moralni imperativ postaje važniji od grupnog konsenzusa. Konflikt koji se ovde pojavi jeste kako ja sada da zadovoljim moje ciljeve, a da ne povredim ljude oko mene. Ja nekada moram da odbijem čoveka da se vidim sa njim. Nekada moram da odem i da radim 12 sati, a možda to devojka neće razumeti. Nekada moram da uradim neke stvari koje će povrediti druge ljude, ali onda se sad postavlja pitanje i tenzija šta dalje, kako sada, da li ja da izaberem moj lični cilj ili da svi oko mene budu srećeni, a da ja ne ostvarim moje ciljeve. I ja vam navodim ove stadijume samo da bismo videli koji su glavni problemi u svakom od stadijuma. Dakle, ovde je jako veliki problem između ličnih ciljeva i nastojanja da se ne povrede drugi ljudi. Jel ima neko problem sa tim? Hoće nam podeliš nešto? Naprimer? Pa, na primer... Da, između ličnih ciljeva... Da, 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 da. Pa što ja sam sad 4. godinu završavam i pošto mi dobro posao. Radim praksu trenutno.
pritom se bavim sportom i plešem i nemam vremena za društvo, tako da se malo razilazi. Tako da je konflikt zapravo nastao između nas. Izgubila sam prijatelje, manje. Ne izgubila stvarno, nego se manje viđam sa njima, iako sam navikla da se viđam u svakodnevu. Da, hvala ti puno. To je upravo primer ovog stadijuma. Ali onda, ako odeš na sledeći stadijum, imamo individualistički stadijum. Tu dolazi do porasta tolerancije za individualne izbore i stilove života. To znači da ćemo mi poštovati tuđi stil života. To znači da ćemo u tom stadijumu, na primjer, tvoji prijatelji će doći tebi i reći svaka čast. Ti imaš taj život, odabrala si taj stil života, ja sam tu kao prijatelj da te podržim i ja ću biti zahvalan kad god ti odvojiš vreme da se mi vidimo. Jer jako poštujem tebe i da se ti ostvariš onako kako si ti zamislila. Povećano razumevanje sebe, svest o unutrašnjim konfliktima i sukobljenim željama. Prestaje osoba da poistovećuje identitete drugih sa njihovim ulogama. Ovo je jako bitno. Dakle, u ovom stadiju mi osoba više ne gleda svog prijatelja kao automehaničara, ne gleda više prijatelja kao psihologa, ne gleda više prijatelja kao to je moj drug, on je psiholog. Ne. Moj drug je nešto mnogo više od njegove uloge, mnogo više što ja tebi ne mogu pisati za 5 minuta. To su njegovi specifični načini reagovanja, ponašanja. Ti prosto moraš upoznati tu osobu da bi znao ko je ta osoba. Ja tebi ne mogu reći njegovu ulogu, jer tebi uloga od mog prijatelja neće značiti. Dakle, u ovom stadijumu dolazimo do to da se poštuje individualni izbor svake osobe i da su mi okej sa sobom kada nas druga osoba ispali jer hoće da radi na sebi. Autonomni stadijum ima još samo jedan, 8. i 9. Potraga za samoispunjenjem. E sada, ovde se nigde ne pominje potraga za srećom. Zato što u ovom stadijumu niko neće tražiti sreću, jer u ovom stadijumu već ljudi znaju da se sreća ne može uhvatiti. Dakle, sreća je emocija koja kratko traje. Ko hoće sreću, taj nikad neće dobiti, zato što je sreća kao svaka emocija i kao tuga pojavi se, nestane, pojavi se, nestane. A mi smo svi zacrtali cilj da hoćemo da se 24 sata smejemo, da budemo mega raspoloženi, da nam bude sve divno, sjajno, da uživamo u svemu. To nije život po meni. Po meni je život da mi prihvatimo da će biti uspona i padova, da će biti sreće i tuge. Ali ispunjenost je stanje. Ispunjenost je, iako si ti tužan, ti si ispunjen svojim odnosima, porodicom, poslom, prijateljima, kako funkcionišeš, kakve su ti relacije s drugim ljudima, ti ćeš moći da budeš ispunjen, iako si tužan. Na kraju dana ćeš setiti, ok, ja osjećam tu ispunjenost, ali nećeš tog dana biti srećan. Tolerancija na tuđe potrebe za autonomijom, za ostvarenjem, razlika potreba i dužnosti. Osoba tad može jako lepo da kaže, ok, ovo je moja potreba, meni su potrebe, eto na primjer, za hranom, za pićem, stambena potreba gde ću da živim, seksualne potrebe. A dužnosti su stvari koje ja sam doneo samostalnu odluku da želim da sprovodim u delu. Moja dužnost je da odem na posao. Moja dužnost je da se bavim tim i tim. A ovde konflikt koji dolazi jeste konflikti među ljudima se uvažavaju kao nužni. To znači da ova osoba u ovom stadijumu obožava konflikte. Jako voli konflikte. Zašto voli konflikte? Zato što svaki konflikt na ovom stadijumu identiteta, koji je jako visok, svaki konflikt se gleda kao prilika za rast i razvoj. Ti se posvađaš sa nekom osobom i izrešetate se neverovatno, ali onda nakon toga vi shvatite mnogo stvari. Shvatite koji je prag tolerancije te osobe, shvatite koliko je spremna ta osoba da vas povredi, shvatite mnogo stvari i konflikti se gledaju kao nužna stvar da bi mogli da nastavimo, da razvijamo da se razvijamo i da rastemo. Tu se ne beži od konflikta, a na svim onim stadijuma pre toga ljudi histerično beže od konflikta. Molim te, nemoj da se svađamo. Sad nemoj, molim te da potežemo tu priču. Sad ne, nećemo. Jer znaju, ako se potegne priča, ode sve. Ode sve. Neće moći ponovo da se sastave, jer nisu na tom stadijumu zrelosti, identiteta, da bi mogli da kažu, ok, ti si mi rekao gnusne stvari o meni, ali ja sam spreman da sednem s tobom i da sve to preispitam i da vidim šta ti stvarno misliš. E, to je stadijum gde se konflikti jako uvažavaju, jer od konflikta se ne može pobeći. Biće ih i na poslu, biće ih i u odnosu, biće u partnerskim odnosima, uvek će biti konflikta, ali oni se u autonomnom stadijumu uvažavaju i cene. I poslednji stadijum, integrisani stadijum, uvažava se tuđe gledište, potpuno izgrađeno osjećanje ličnog identiteta, osoba ispoljava mudrost, pazite sad, empatiju, i sklapa mir sa svojim unutrašnjim konfliktima. Dakle, to je osoba koja je okej sa sobom, koja zna šta hoće, koja poštuje druge ljude kada neće to što ona hoće,
koja poštuje ljudske stilove, najrazličitije ljudske stilove, i može da bude prijatelj sa bilo kim ukoliko se međusobno uvažavaju i ukoliko se međusobno poštuju. Ne mora da bude na istom stadijumu kao ona, na devetom stadijumu, integrisanom stadijumu, ali osoba ima mudrost u tom periodu, ima empatiju, što znači, empatija znači da će uvek razumeti vas, da će moći da doživi najpribližniju emociju koju vi doživljavate i da će u toj poziciji moći da se stavi u vašu situaciju i kaže, ok, shvatam iz kog ugla ti meni govoriš te stvari, tako da te apsolutno razumem. Tu nema sada da se ta osoba besni, ljuti, da sada se pravi skandali, nego osoba prosto razume kada joj neko kaže neku ružnu stvar. Ok, ja razumem što si ti mene uvredila, ajde sada da vidimo zašto se ti tako osjećaš. Ajde sada da vidimo zašto si ti imala potrebu mene da uvrediš. To je integrisani stadion. Ima li pitanja? Ja sam hteo da vas provozam kroz ove stadijume da vidite kako to dokle može da se ide. Ona kaže da se, autorka kaže da se ne mogu preskakati stadijume, međutim, moje lično mišljenje je da mi možemo imati neke karakteristike iz petog, iz četvrtog, ali da ne moraju nužno da bude četvrti, pa peti, pa šesti, pa sedmi, nego možemo mi da imamo tu fleksibilnost da ukrademo nešto iz petog i malo iz šestog i onda da se tako vraćamo. Dakle, nema nikakvih pitanja. Onda idemo dalje. Ko želi da mi spoljašnje, hipotetički definišite bilo koju osobu, spoljašnje. Spoljašnje definisanje osobe neke. Kako bi to izgledalo? Molim vas, bar neko. Kako bi definisao bilo koju osobu preko spoljašnjih parametara, preko spoljašnjih karakteristika? Lepo. Lepo. Dobro. Da, da. To je spoljašnje definisanje. A kako bi onda izgledalo unutrašnje definisanje? Karakter, osobine, crte ličnosti, način reagovanja. Ok. Gde je onda odgovor? Ja sam namerno stavio ovaj telefon ovde, u pozadini, samo što se ja mislim da ne vidi dobro. Znači, mi koristimo telefon, Instagram, Facebook, sve te društvene mreže. Zašto? Da bismo malo, na socijalnom nivou, mi želimo da dobijemo sliku. I to je tako. Mi želimo stvarno da stavimo sliku i ništa više od toga, da samo prosto stoji slika tu. Ali na psihološkom nivou, mi hoćemo malo da opipamo da li će nas ljudi više lajkovati ako stavimo samo lice, ili ako stavimo telo, ili ako stavimo naše zanimanje, ili ako stavimo našu ulogu i opipavamo puls drugih ljudi, šta je njima najlepše što žele da vide od nas. Znači, mi preko tih društvenih mreža pokušavamo da na neki način, nesvesno, dođemo do odgovora ko smo mi. I onda slučajno, ako neka slika ima 10 lajkova, to se odmah briše da to niko ne bi video, to se mora skloniti u neku arhivu, da niko ne bi video kako mi imamo sada 10 lajkova na slici. Znači, nama je to jako bitno. A gde je onda odgovor? Ja sam hteo na ovom predavanju da pokušamo fizički da uhvatimo gde se nalazi identitet. Tako da krećemo od jednog hipotetičkog eksperimenta koji, nemojte ga, molim vas, uzimati bukvalno, treba nam samo zbog poente. Dakle, osoba izgubi kosu. Da li bi bila i dalje ja? Da li bi ta osoba bila ja? Evo ja ću. Ja izgubim kosu. Da li sam ja i dalje ja? Da. Da. Ja izgubim, imao sam problema s kukovima. Zakržljali kukovi, ne mogu da šetam normalno toliko, ne mogu da treniram toliko. Znači, problem s kukovima, da li sam ja i dalje ja, iako imam pokvarene kukove. Da? Da. Dobro. A, na primer, i nogu i ruku izgubim, jer i dalje ostajem ja. A, znači, ostaje nam ovaj deo, glava, kosu nemamo. Šta se onda dešava? Koji biste vi deo tela izabrali kao mesto gde se nalazi identitet? Glava. Mozak, glava. Ok, mozak, glava. I sad, na primjer, izgubimo sva sećanja. Da li bismo mi dalje bili mi? Ne. Ne? Što? Zato što jako veliki deo našeg identiteta stoji iz, to je izgrađen na sećanjima. A šta misliš, na primjer, da nemamo sećanja, da li bismo onda bili zapravo mi, ono što smo uvek potiskivali, ili Može biti i ja, mislim, ponovo, šta je mi? To zavisi to od osobe koje gleda. Ako gleda na sebe tako, onda da, ako ne, onda... Ok. Ja mislim, i neki filozofi misle, da se identitet nalazi u glavi, u mozgu, a da je glavna karakteristika identiteta da sve izgubimo.
na nama, oko nas, bilo gde, karakter. Dakle, karakter je naš karakterističan način na koji reagujemo, na koji se ponašamo, na koji hodamo, na koji pričamo. Znači, to su naši karakteristični obrasci ponašanja koji se teško, jako teško menjaju i na osnovu kojih nas drugi ljudi prepoznaju. Karakter. Sve drugo. I velike grudi, i velika zadnjica, bilo šta. To nije ono što smo mi. To je fizička karakteristika. I sada vi, kada biste pitali vašeg partnera, šta ti misliš? Ko sam ja? Da li bi vas uvredilo kada bi vam partner rekao, ti si predivna devojka koja ima predivne grudi, jako lepo telo i to se meni jako dopada kod tebe? Da. Pa zato što to niste vi. Ali onda društvene mreže nam govore da to mi jesmo i da to treba da plasiramo. I onda se mi nalazimo u konfliktu, pa dobro, šta smo onda? Ne mogu sad plasirati moje srce na Instagram. Kako sad onda ja da pokažem ljudima šta sam ja ako... I onda, dolazimo do te unutrašnjosti. Realno je samo ono što je unutar nas. Sve ono što se nalazi izvan nas, u našem okruženju, realno je u zavisnosti od naših potreba i očekivanja. Je li vam jasno ovo? Ok. Naše ja, ovo sam teo sad samo da objasnim, da se naše ja vremenom menja. Šta to znači? Oktobar 2014. To je karatista Jovan Simić, željan aplauza, medalja, uspeha, divno, sve sjajno. Ubeđen da je on to i ništa više od toga. To je Jovan. A onda se desi avgust, neki slom, i pitam se da li sam to stvarno ja. Malo počnem da redefinišem sebe. I kao, ok, ja nisam samo karate, ja nisam samo sport, ja nisam medalja. Ja nisam zid pun medalja. A onda oktobar, ok, Jovane, ti si napokon, hvala ti, dragi Bože, upoznao karakter svoj, upoznao si unutrašnjost, šta je unutar tebe, počeo si da se preispituješ, odnosi su ti postali bitni, radiš na sebi i samo svest je tu. Sveska je tu, zapisujem misao, svaka misao koja se pojavi, sve što dolazi, ja sve analiziram, pokušavam da dođem do suštine svega. A onda se postaje pitanje da li ću 2021. u oktobru i dalje biti ovo što sam ja sada. Jer, razumete da identitet nije toliko stabilna struktura koliko smo mi verovali da jeste. A zašto mi verujemo? Jer, na primjer, mi imamo ime i prezime. Ime i prezime se, eto, uvek, ajde, neki su sad pokušali da menjaju imena i prezimena, ali zamislimo da se ne menja ime i prezime. To je stvar koja se, eto, neće promeniti tokom celog našeg života. Zdravo, ja sam Jovan Simić. Sa 5 godina, ja nisam isti Jovan Simić. Sa 25 godina, to je skroz druga ličnost. A sa 70 godina, šta će to biti? Neće sigurno biti ovaj Jovan koji je bio i sa 5 i sa 25, nego će biti isto neka nova struktura ličnosti koja je rasla, razvijala se. Jer ja mislim da je uvreda kada ti neko kaže ostao si isti. Jer kako da ostaneš isti posle toliko godina i iskustava i znanja i svega toga što si ti prikupio na fakultetu i van fakulteta, kako da ostaneš isti? A šta drugi ljudi kažu? Mi kad ne znamo odgovor, onda dođemo i pitamo prijatelja, reci mi ti šta misliš ko sam ja. I onda prijatelj kaže, ja, pa slušaj, ti si, uf, sad ću ja tebi da nabrojim, i on sad nabroji, ti kao, hvala ti, dobro, baš nisam znao ko sam. A onda sam ja to napisao u knjizi da nemamo hrabrosti da zaronimo u sebe i ispitamo sami sebe šta mislimo o nama. Tek kada se usudimo na taj korak, tek tada možemo krenuti u potragu za tuđim mišljenjima. Zašto? Zato što naš prijatelj koji je nama jako bitan može da definiše nas pre nas samih. I onda da se mi držimo te njegove definicije. Jer razumete? I zbog toga je najbitnije da mi prvo budemo ok sa sobom, zaronimo i kažemo ok, ja sam to, ok, jasno mi je. A sad ću pitati prijatelja da li ja to plasiram i njima. Da li je to u skladu sa tim. Ali ne da dođem kod prijatelja i ga pitam, reci mi šta ti misliš o meni. Ko sam ja? Daj ti me, ja ne definiši, molim te. I mi bolje definišemo naše prijatelje, bolje možemo da objasnimo o našim prijateljima ko smo mi nego o nama samima. Hvala vam. I sada sam hteo da samo malo diskutujemo. Pa ja mislim da sve tehničke sposobnosti kada bi oduzeli, na primer meni, i sposobnost i karatea, i sporta, i psihologije, i mišljenja, i razmišljanja, i pisanja, bilo čega, da bi ja i dalje kada bi otišao u grad ponašao bi se na moj karakterističan način. Ja ne bi mogu da radim sve te aktivnosti koje sam pre radio, ne bi imao više te uloge koje sam ja imao, ali bi dalje moji prijatelji, moja porodica znali da sam to ja i ja bi mogao da tačno prepoznam
sebe, kako se ponašam, mogu bi da kažem da i dalje ja isto. I dalje sam besan na ove stvari, i dalje me triggeruju ove stvari, i dalje obožavam ove stvari, to je sve deo mene, to sam ja. Ali samo, nažalost, eto više nemam te tehničke sposobnosti koje sam pre imao. Tako, ja sam to sve bio samo obrnut. Ja sam prvo bio, imao sam zidove oko mene, niko nije mogu da priđe, najbitniji posao, najbitniji uspeh, sve, svi ostali mogu da se sklone. I onda se desio slom gde me sastavio sa zemljom do asfalta i onda ja kao, ok, ja neću to da budem. E, tu je poenta što Viktor Frankl kaže, mi imamo uslove da postanemo šta god mi hoćemo da postanemo. Ali je pitanje odluke naše. Imamo uslove da postanem ja najveći kriminalac na svetu, a imamo uslove da postanem najpametniji čovjek na svetu. A onda je tu jedino što je bitno, moja odluka, šta ja hoću, jer mi smo jedina vrsta koja može da donese odluku šta hoće da bude u životu. Vi sada možete isplanirati šta ćete biti u životu i za 10 godina to ostvarite. Pa to promenimo identitet. Pa jeste. Promenimo identitet. Zapravo. Molim? Pa to je granica. Eto ga, znači smo granicu. Jer meni je granica... Ja sam, ajde, kao promenio u potpunosti identitet posle tog pada i ja sad, malo mi je taj bivši Jovan, prošli Jovan, onako kao, šta si ti radio sa svojim životom? I imam tu baš distancu prema Jovanu, ali onda sam kroz psihoterapiju pokušao i uspeo da priđem bliže tom starom Jovanu i da napravim relaciju. Kao, okej, ti si tu postao, bitan si bio u mom životu, ajde da shvatim kako nekako da vas spojim, da bi dobili celinu, da nemam rascepe, da ne budem pocepan. Da, ali taj Jovan je nekadašnji, da nije postao taj Jovan koji je postao, ne bi postao taj. Ne razumijem zašto se taj novi Jovan. Zato što sam imao jako velikih benefita od starog Jovana. Nije stari Jovan bio tu samo zato što je hteo da bude tu. Ja sam imao jako velikih benefita. Imao sam ostvarenje u svetu sporta, velikih ostvarenja. Imao sam jako dobre radne navike, imao sam jako veliku samodisciplinu. A onda ovaj stari Jovan je počeo sebi da dozvoljava da odmara, da spava duže, da radi stvari i disciplina je počela malo da koči. I onda sam se ja vratio i kao, ok, ajde da napravimo sponu. Hoćeš da budeš samosvestan, hoćeš odnose, hoćeš sve. O, imaš, sad znaš tačno koji je tvoj karakter. Ali daj, evo, hoću od ovog da pokupim samo disciplinu. Nisam mi uzeo ceo identitet, stari. Ja sam samo pokupio jedno parče identiteta koje meni trebalo. A koje sam znao da imam. Rekao si da si bežao od toga. Jesam, to je bilo u prošlosti. Bežao sam, a onda kroz psihoterapiju sam došao u kontakt sa njim. Jer problem bi bio da ja celog života bežim od starog Jovana. Jer bi mene svaka osoba u okruženju, kad je vidim koja je bila kao stari Jovan, toliko trigerovala i toliko bi poludao pored takve osobe da ne mogu da je podnesem očima. Jer bi me podsjećala na starog mene. A meni je bitno da ja budem okej sa starim sobom. Znači, ti si bio besan na starom. Da, jako besan. Ali zar nije svaki to bio proces koji si morao da prođeš jest, u tim godinama? Jeste, pa bio je, ali treba sad to objasniti stvarno. Treba sad objasniti zašto sam bio besan. Ali bio sam besan. Da. Zašto? Zato što sam ja prestao sebe da definišem preko uloga koje imam, a počeo sam da definišem sebe preko moje unutrašnjosti. Doslovno pratim svaku situaciju koja me iznervira i pokušavam da shvatim zašto to mene sad nervira. I onda u toj analizi, na papiru, ja dok pišem, ja već shvatim koji je kor problema. I dođe mi kao, ok, ti si bežao od toga. Ok, ti nisi hteo da priznaš sebi ovo. I ja svakim tim novim papirom ja upoznajem još jedan novi deo mog karaktera. Mi imamo karakter koji je na površini, koji je divan, sjajan, ali imamo isto tako 90% karaktera koji je totalno nesvestan. Totalno nesvestan. Tako da, nesvesno mi možemo otkriti jedino ako svaki put, na svaku situaciju, priđemo joj i kažemo, ok, ti si sad poludeo na svoju devojku, a sad ćeš ti lepo da sedneš kući i da zapišeš zašto si poludeo. Ideš redom, situacija je glasila ovako, ja sam poludeo ovo, rekao sam joj ovo, a zašto je to mene iznerviralo? Šta je to što je pokrenulo moj bes? I čekaš odgovor. I čekaš, i stojiš, i sediš, i čekaš, i samo krene da se pojavi ono nesvesno. Znate, ono kao da klizne ruka i samo ispišete nešto i kao, juu, aj briši ovo. Razumete?
imamo, mi idemo sa tim da znamo kao naš karakter, sve je to super i znamo na površini, ali onda svaka nova situacija nas nauči našto novo. I dođemo kući kao, ju, ja nikad ovako ne bi reagovao. Nikada. I onda prijatelji koji, moguće da si tako reagovao? Kao što ste vi desili? I onda vi shvatite još jednu novu situaciju koja vas je izervirala. I zapišete i pokušate shvatiti zašto baš ta situacija. I tako, ja mislim da je ta struktura koja je unutar nas identitet, a da je ovo sve socijalni identitet i naše socijalne uloge. Ali ja lično, ne znači da je tačno, ali ja lično verujem u taj unutrašnji identitet, u taj naš karakter i to šta mi jesmo. Ja mislim da se tu jedino, mislim jedino je subjektivno, da ti pristupiš kom stadijumu ti misliš da jesi, na kom stadijumu misliš da ti jesi, ali onda, tek kada ti budeš proverila, na primjer, ili bilo ko kad bude proverio sa sobom na kom stadijumu jeste, ja bi onda kao checklistu stavio da proveriš sa osobom koja te najbolje, najbolje, najbolje zna. Da vidiš da bi dobio to drugo mišljenje koje bi bilo objektivno, ako gledamo s te strane objektivno. Ali osoba za koje, ne koju s kojom se ti družiš i ideš na kafu tri puta mesečno, nego osoba koja te zna celog života. Osoba koja je tu uz tebe i koja će ti reći da, jeste, ti si na tom stadijumu, pokaži mi te parametre, ok, da, ti si samo svesna, ti radiš na sebi, ti imaš ciljeve, ti imaš planove, da, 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 jeste. Ali, kao ono što sam napisao onaj citat, da prvo proverimo sa sobom i da budemo tu kao ok, ja sam sigurna da je ovaj moj stadijum, i tek onda otići u potragu da proveriš zarad objektivnosti, samo zbog toga. Da bi videla samo da li zavaravaš sebe ili si ti stvarno realistična po pitanju tvog stadijuma. Tako da ja bi to... Dodatak na to, mora da osoba bude u jednom stadijumu? Ja sam to, da, to sam bio, izvini sad što se prekidam, rekao sam baš da je, to je njena teorija, to nije zakon. Dakle, to ne mora uopšte biti. Ja mislim da tu može da se preliva. Da imaš deo iz petog, deo iz šestog, ali da ne možeš ići sad da imaš deo iz devetog. Nego tu negde četvrti, peti, to pokupiš nešto i na tom, u toj tranziciji si. Ali da nije ono kao fiksno, ti sad četvrti, ti sad peti, ali mislim da su ove karakteristike kako su nabrojane po stadijumima baš lepo daju celinu čitavog stadijuma. Ali ja, na primjer, imam momente iz jednog i iz drugog i tako tu balansiram. Ja mislim da može, na primjer, evo sad ovde, stadijum samosvesti. Mi ovde krenemo da radimo na sebi, ali mi tu nađemo takve mračne crte i takve stvari koje ne možemo još da podnesemo kod sebe i šta uradimo, ajmo nazad mi, ipak je društvo dobro. Ipak ću ja sa kolektivom. Ja mislim da može. Meni kao po zdravom razumu deluje da može i da ne mora da znači, može se desiti takva neka trauma ili takav neki događaj koji će biti jako težak za svariti, da osoba samo odluči i kaže ja ipak želim da budem uz porodicu i kako porodica kaže, tako će biti najbolje. Eto, ja bih sa time zatvorio predavanje, tako da hvala vam puno što ste došli. Jako sam zahvalan.